Kranje predstavljaju veliku opasnost za građane okolnih zgrada. Više od 10 godina se nalazi na ovom mestu zapušten i na inicijativu ljudi iz pre svega zgrada iza krana. Mesna zajednica 8. septembar je reagovala jula prošle godine i uputila zahtev gradskoj upravi i odeljenju za urbanizam grada Pirota. Na naš zahtev, a uz velike zasluge gospodina gradonačelnika Vladana Vasića i načelnika odeljenja za urbanizam Zorana Krstića i pre svega uz velike napore, došli smo do rezultata da je danas počeli su radovi na uklanjanju krana iza nas. I ja se nadam da će se u narednih 2-3 dana ovi radovi završiti i da će se kran pre svega prizemiti i neće predstavljati u budućnosti opasnost za naše sugrađane.